Pirotski sindikat gospodine Ćiriću je stalno ukazivao na težak socijalno-materijalni položaj radnika i na to da minimalna cena rada nije korigovana već više od 20 meseci, ako se ne varam. Vi ste nedavno na sednici veća upravo o tome razgovarali i uputili zvaničan dopis ne samo veću, već i svim članovima veća, podpredsednicima i tako dalje. I upravo sada saznajemo da će na narednoj sednici sindikata Republike biti reči i o minimalnoj ceni rada. Šta možemo tim povodom da kažemo? Inicijativa je potekla od vas, ali bilo kako, o tome će se razgovarati. Kao što ste rekli, mi smo predsedniku Saveza samostalnih sindikata Srbije, potpredsednicima, sekretaru veća i svim članovima predsedništva Saveza samostalnih sindikata Srbije uputili, po meni to je inicijativa, odnosno, ajde da kažemo, zaključak, da je materijalno-socijalni položaj zaposlenih u Pirotu više nego katastrofalan, sa posebnim akcentom na ove opštine Bela Palanka, Babušnici, Dimitrovo, čije su prosečne zarade daleko čak i ispod minimalne potrošačke korpe. Kao što ste i rekli, minimalna cena rada se nije menjala već 20 meseci i naše mišljenje i procena da je upravo ona osnovni razlog zbog čega je ovako loš materijalno-socijalni položaj ne samo radnik u Pirotu, nego u celoj Srbiji. I naša inicijativa je bila u pravcu da se intenziviraju aktivnosti i nastave pregovori oko povećanja cene rada, s obzirom da većina poslodavaca isplaćuje minimalnu zaradu, suprotno članu 111 stav 3 zakona o radu, gde je jasno propisano u kojim slučajevima može poslodavac da isplati minimalnu cenu rada, a poslodavci to zloupotrebljavaju i isplaćuju maltene svim zaposlenim minimalnu cenu rada, što trenutno iznosi negde blizu oko 20.000 dinara. Vlada se pravda da je u tehničkom mandatu pre nekoliko dana, znači posle ovog našeg dopisa, je premijer izjavio da vlada normalno funkcioniše i da radi u punom kapacitetu. Mi smo tako i napisali da normalno funkcioniše, da radi u punom kapacitetu, a da je samo kada su u pitanju materijalno-socijalni položaj zaposlenih i prava radnika tehnička. Kao što ste i rekli, za 14. jul zakazana je sednica predsedništva Saveza samostalnih sindikata Srbije, na kojoj je prva tačka dnevnog reda minimalna cena rada. O čemu će biti još reči? Biće reči i o, mi znate da smo možda jedina država koja nema opšti kolektivni ugovor i da je opšti kolektivni ugovor odavna presto da se da postoji, iako su i odavde inicijative bile da mora da se zaključi opšti kolektivni ugovor, znači druga tačka je kolektivno pregovaranje i opšti kolektivni ugovor. I ono što je sigurno takođe važno, jer se tiče materijalno-socijalnog položaja zaposlenih, razgovarat će se i o učešću članova radne grupe i Saveza samostalnih sindikata Srbije u pripremi nacrta zakona o štrajku, zakona o Agenciji za zapošljavanje i ostalim zakonima koji se tiču materijalno-socijalnog položaja zaposlenih. Bilo bi jako dobro kada bi se razgovaralo kada je reč o minimalnoj ceni rada i o tome da se ona automatski povećava, koriguje, kao što ste vi upravo i najavili. Ja se lično nadam da će predsedništvo podržati i tu inicijativu koja je upućena, ali ovoga puta je bila upućena sa februarske sednice Veća Saveza sindikata naše opštine, da se minimalna cena rada utvrđuje po automatizmu, znači od minimalne potrošačke korpe procenat za ovu godinu mi smo predložili da to bude 70% i onda bi minimalna cena rada po takvom obračunu za ovu godinu bila 140 dinara po satu, koliko je i pre izbora Savez samostalnih sindikata Srbije tražio, ali najverovatnije da je to na neki način i politički marketing. Niko nakon izbora nije više pomenuo cenu rada po satu i mi smo i zbog toga uputili ovu inicijativu i zahtev prema Veću Saveza samostalnih sindikata Srbije. I da se sustigne tamo negde 2018. godine. Upravo tako, da do 2018. godine mi imamo minimalnu cenu rada u visini minimalne potrošačke korpe, koja sada iznosi blizu 35.000 dinara.